Čuo sam da daju 5.000 penzije, 5.000. Da li mislite da bi trebalo biti više? Pa trebalo bi više, ko da da više? Odakle, ko da da više nam? Koliko će vam značiti? A? Koliko će vam značiti? Šta će značiti? Ništa. Ne znači to ništa, 5.000. Čuli smo to, svako je istina. A da li će vam značiti? Da li će vam značiti ti 5.000? Pa zavar je. Zavar je što se kaže dinar kad ti pada u džepa, nekoli 50 ili 100 ili više. Da li mislite da bi trebalo biti veća suma ili? Pa nije neka suma naročita, ali zavar je. To će nam, to su sitne pare za nas, ne treba, dvoje pot. Meni oče, ja što? Meni ne znači ništa, gospodin. Ja sam kao dete ušao u fabriku, 95 sam otišao u penziju. Šta će mi znači 5.000? A koliko mislite da bi trebalo da isplate? E, koliko ima država para, e. To, koliko ima, koliko je uštedila država. Jer ova država, posle 80. godina, posle Titove smrti, samo je srljala nazad. Pa da li bi vam značila ta pomoć? Pa dobro, nije da ne bi. Kako da ne bi? Šta mislite koliko bi trebali da isplate? Pa oni su rekli 5.000 sad. Da li će biti tako ili manje ili više? To tako to rade. Tako da, možda, nije ni možda, neko stvari značilo bi, što da ne bi. Pa kako ne bi, a s druge strane meni uzima svakog mjeseca 2.500, ništa s time ne dobija mnogo. Šta mislite koliko bi trebalo da isplate, a da vama znači? To je krupno pitanje, ne, trebalo bi ohoho, da znači, a ovako, da li isplati, ne isplati, meni smeta. Nije da sam bogat, nisam, nego to je simbolično u odnosu koliko mi je već uzeti.